Tebi? Tebi ti voliš? Puno, jel? Kako ti se zove? Deca. Kako se zove deca? Moje beba, moje mama. Još? Moje slatka beba. Slatka beba. Slatka beba, mama radi. Udari ga. Mama radi, ja? Radi. Slatka. Mama ti deca. Ridi. Wow, ridi. Kako dođe mama, probaj svati zapavate. Aha. Bo su moje dete mi čuvaju. Ne plaće za mamu, kad dođe mama na vrata pa ti tuđe, mama traje. Oni se gleda ona je pala na ovdje i ubila se. Poljubljene prođe. Prođi će mata. A ide vike i ideš ko mama. Izja, to mi završi na majke gleda. Idi vamo na ovu stranu pa je kika. Čekaj, idi na vrata pa ti izavim. Čekaj ti, Nina je sve. Čekaj, traži. Ne, mama nije Traži, mama. Na prozor. Hajde otvori vrata, nek dođe tebi. Hajde uđi. Hodi, mrt. Ne traži. Nije u rupu, evo i gore. Mato. Evo i vama. Mama, evo i gore, mama. Pokaži joj velno. Evo je, mama, evo i mato. Evo i gore. Aha. Ne vidi. Hodi. A tak je div. Hodi, ali ne traži. Gdje su i deca? Ne vidi. Hadi. Neće da ga ujede. Da ga ponese. Vrati ga tamo, iznesi ih. Hoće da ih ponese mata. Hoće da ih praši. Neka ti... Ili podoji, hoće ne. Da li je mlijeko. Da.
Hajde zajedno, hajde ti ponesi. Ajde, to voliš. Ova cuna. Ovako drži. Ajde, koga drži stranu. Ajme si popiti sve. Hajde, nosi napoli. Hodi me. Nosi. Hodi Maco, evo ti ide. Hajde sve. Hodi Maco, evo. Traži ide. Snima, evo, snima. Kako? Da neće da pojede, se i ponese. Da neće sad ponese neđe. Ne može. A da vrati će ga, vrati. A da neće da ih ponese.